Gospodine predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Ova svjetska, Boga mi, kad bi čovjek zavirio, video bi mnogo informacija. Pa tako je, znači, ovaj, moj rokovnik služi za to da zapisuje mnoge pojedinosti i mnoge interesante stvari što se tiče sindikalnog rada i drugih aktivnosti koje su interesante za zaposlene. Zna se, pametan zapisuje. Tako je. Da. Dosta toga ima, živimo u dosta složenom vremenu. Ne znam, sad tu je jedan raskorak, moj utisak, da nikad nije bilo teže, a da se konkretno vaš sindikat, koji je najveći, samo povremeno javlja. I to u nekim oblastima u kojima tako su od šireg značaja, ali tu vas ima, evo sad, posljednjih dana vas je bilo, što me prijatno iznenadilo. Pa ovako, što se tiče aktivnosti na lokalu, znači ja, mi smo ovde prisutni u svim medijama i imamo neke aktivnosti i obaveštavamo naše članstvo o našim tim pravcem delovanja. Što se tiče Beograda, Savez samostalnih sindikata Srbije je prisutan na beogradskim televizijama kao što je HEPI, najviše ih ima tamo. Tamo ove pričaju o svojim aktivnostima. Međutim, ovo što je interesantno, što ste vi sada napomenuli, ovo je izlazak ispred Palate Srbija u vezi pregovora za minimalnu zaradu, za visinu minimalne zarade za 2023. godinu, je ono što svakako izaziva tu pažnju. Međutim, ono što ja mogu da istaknem, zadnje dve, pa možda i tri godine, su veoma teške zbog ove pandemije, zbog ovog rata u Ukrajini koji se to preliva na čitav svet. Sve se skupilo. Sve se skupilo, a inflacija raste ne samo kod nas, već i u Evropi, a u Britaniji je dvocifreno, u Francusku su izašli juče sindikati CGT, pratim, u svim gradovima Francuske i krenuli su protesti protiv mera njihove vlade. Ovde kod nas, ono što meni bode oči, što mi smeta, to je da se već godinama ne postiže dogovor između reprezentativnih sindikata, znači tu je naš samostalni sindikat, tu je i nezavisnost kao reprezentativni, ne postiže se dogovor sa poslodavcima, vlada Republike Srbije određuje minimalnu zaradu onako kako njoj odgovara. I znači, evo mi sada imamo i pritisak građanstva zaposlenih da se jednostavno i na ulici potraži rešenje poboljšanja socijalno-materijalnog položaja u Srbiji. Ono što ću da kažem, još pre godinu dana, to je poteklo odavde od našeg sindikata, preko Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota, dostavljen je jedan zahtev Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije da dok traja kriza, dok je ovako velika inflacija, da se dva puta godišnje pregovara za minimalac, kao što se to radilo do 2012. godine. Od 2012. godine, zbog niske inflacije, koja je normalno i naštimovana, tu kretala se od 1,5 do 2,5%, onda je to uvedeno da bude samo jednom i to od 15. augusta do 15. septembra. Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije prihvatio tu našu inicijativu da se dva puta pregovara, ali to se odlaže i opravdava se time da još nije formirana vlada, da još nema ko to da raspravi, ko to da potegne. I to je stvarno jedan absurd. A kad veše da se vi to uputili? Mi smo 22. oktobra 2021. Pa dobro, evo, puna godina još malo. Tako je. I oni kao biće. Biće, ali ja ne razumijem da su izbori bili 3. aprila, da evo dolazi oktobar mesec, mi još nemamo vladu. I onda se pravda time, nema ko to da razmatra, nema ko to da potegne, ali u principu svi se slažu sa time da treba da se pregovara dva puta godišnje. Pa ja koliko pratim, a pratim, vlada je rekla 40.000. Vlada je rekla 40.000, sindikat je angažao stručnjake koji su izračunali da potrošačka korpa trenutno, da potrošačka korpa iznosi preko 50.000, 53.000 dinara i onda smo mi tražili, sindikat, znači sindikati su tražili da bude 43.000, ali za zadnje 4 meseca ove godine. Septembar, oktobar, novembar, decembar i da se u decembru ponovo pregovara za novu cenu rada za 2023. Jer normalno, dok se primi ona zarada u januaru,
od svojih 40.000 pod povećanje neće ostati ništa. Znači, nećete, manje ćete kupiti za tih 40.000 nego za dosadašnji 35 koliko iznosio minimalac. I ovako, još jednom da napomenem i da kažem, da podsjetim sve one koji prate celu ekonomsku situaciju, u Evropi se ne izračunava minimalna potrošačka korpa, nego potrošačka korpa. Potrošačka korpa u Srbiji, da bi se normalno živjelo, tročna porodica treba da bude iznosi 80.000. Znači, 80.000 dinara treba da bude plata da bi čovjek živio normalno. A kod nas je nekakva ta socijalna korpa, nekakva minimalna, koja je i dalje iznad minimalca. Znači, čitavih 10.000 je trenutno iznad minimalca. Evo sad ću ja da budem na suprotnoj strani u odnosu na vas, jer sam poslodavac. Da. Imam 6 radnika. Da. Sve je otišlo, dođevalo. I gorivo, i sve ovo što nam naplaćuje gore, korišćenje predajnika, grejanje i tako dalje. Ja nastavim, i mi, mediji i ostali, da redovno izmirujemo obaveze. Prosečna plata jednog novinara u Pirotu, bar znate koliko? Ne, ne znam. Dobro, mediji nisu povezani u sindikatima. Nemam ja, ja ovde imam... Televizija Pirot bi trebalo da ima. Oni imaju 20, ja imam 6. Moji ne mogu, ne ispunjavaju ili ispunjavaju. A mislite, lični dohodak? Lični dohodak, ne razumijem šta ne ispunjavaju. Ne razumijem vas. Ne znam šta ne ispunjavaju vaši... novinari. Pa broj radnika. Vi imate koliko? 6? 6. I redovno im uplaćujete? I... Sve, sve. Jesu oni na minimalcu ili imaju malo više od minimalca? Da. E sad ovako. Ja sam za. Da. I meni je neprijatno da moj novinar prima manje, neću da poređujem sa kim. Pitao sam vas da li znate koliko prima. Ne znam ja koliko prima. Ja mislim da novinari... Nemam ja u sindikatu novinar. Ja novinari u Pirotu primaju najnižu platu. Između 36 i 40 hiljada. Eto, toliko primaju. Trenutno sad, da, iznad minimalca. Da. E sad, u redu je ja da se pitam i da imam para na žiro računu, ja vam dajem samo primjer. Ovako isto mogu da razgovaraju i drugi sa vama. Da sam u situaciji, oni bi, ja imam 50. 52. Kao direktor, kao glavni urednik, kao reporter, kao novinar, 4 radna mesta. Dobro, i sad konkretno pitanje. Moje konkretno pitanje je, veoma je i normalno, ja podržavam potrošačku korpu, odnosno ne podržavam potrošačku korpu, podržavam minimalnu cenu rada. Ali sindikat se ne pita da li poslodavci mogu. Evo ovako, ja ću sad vam to pojasniti. Jasnite mi, ali i gledajte da mediji dobiju sad po rebalansu još neki dinar, vi ste ekonomski savjet. Verujem da postoje poslodavci u Srbiji koji svakako imaju probleme u poslovanju i koji ne mogu da plate više od minimalca. Međutim, postoje poslodavci koji se jednostavno pozivaju na taj minimalac i isplaćuju njega, a mogu da isplate i više. Po zakonu, znači, ako firmi ne ide kako treba, ako zapadnu finansijske probleme ili u neke druge probleme, može da isplaćuje minimalac najduže 6 meseci. Posle toga, može to da uradi samo u saglasnost sindikata. Međutim, postoje poslodavci koji 20 godina isplaćuju minimalac i uvijek su u problemima i niko se ne pita da li oni mogu i dalje da rade ili ne. E sada, znači niko se ne pita da li taj poslodavac može da isplati više. Tako je. I onda su radnici jednostavno ugroženi. Pričamo o velikim sistemima. Kod nas je najveći problem u tekstilu. Znači, industrija koja proizvodi tekstilne proizvodi i predmete, oni uvek plaćaju minimalac, eventualno neki 10-20% iznad minimalca. E sad, mogli bi i drugi to da rade, ali jednostavno u ovoj našoj, ja kažem, Srbiji, ne postoji nikakva inspekcija koja to može da utvrdi. Ja razumem vaše probleme, mediji su, da kažem, trenutno i u krizi, ima mnogo medija, ima i štampanih, ima i u vreme interneta, normalno. No, u svakoj ekoj krizi smo. U vreme interneta svako uzme, pročita nešto na portalima i tako, i ja razumem da je to to. Međutim, mi kao sindikat normalno zalažemo se za sve radnike iz svih oblasti, svih branša. E sad, moj problem je, recimo,
odnosno moj problem. Srpski problem je recimo da tamo gde može, evo vidio sam radnike pošte, vidio sam radnike pošte koji negoduju, dobio sam dopise, mailove od nekih radnika iz naših pirotskih firmi. Ne dobijaju onoliko koliko je čak i po ugovoru, nego im se kasni. Imate li vi u nekim tekstilnim fabrikama svoje sindikate? Nažalost, u ovim novim koje se formiraju u Pirotu nema samostalnog sindikata, gde nema nikakvog sindikata, ne samo samostalnog, tamo gde nemamo sindikalne organizacije, mi ne možemo da reagujemo, ne možemo da intervenišemo. Jer mi smo organizacija kao i sve ostale i tamo gde imam, znači sindikalnu organizaciju, to je Etihad, taj Stiga rade u javnim preduzećima vodovod, tu je komunalac, tu su neke škole, tu je ovaj vrtić, toplana, znači mi non stop smo u kontaktu sa predsednicima sindikata i reagujemo. Ako ja, za primjer, odem u jednu firmu, vam pitaju, dobar dan, gospodine, ko ste, ja sam predsednik sindikata, jel imate vi organizaciju? Pa nema. Možete popiti kafu i da odete. U takvim firmama treba da interveniše inspekcija rada, odnosno poreska uprava, ako se ne uplaćuju porezi i doprinosi. Inspekcija rada normalno da kontroliše da li je radna snaga prijavljena i da li se primenjuju mere zaštite i slično. Znači, da li je neko od radnika, Emi Roljo isplaćuje redovno i relativno kvalitetne, to je rekao pre neki dan i Ljubomir Satirov. Postoji neka tekstilna fabrika u slobodnoj zoni. Ljudi se žale. Ova fabrika tamo u bivšem Sarlahu. Da, tamo se žale. Tako je. Otišao je novinar iz jednog medija i Bog zna kako, cvete i ruže. A ja dobijam skoro svaki dan da im se i dalje duguje. Upravo ste. Znači, ja sam im ovo rekao, u tim tekstilnim fabrikama ima najviše kršenja i zakona o radu i drugih zakona koje se tiču zaposlenih. Ja sam imao pritužbi, kod mene su dolazili radnici. I vi ste imali? Da, koji su se žalili da im se ne uplaćuju doprinosi i socijalno, tako da su im knjižice neoverene. Jednostavno ja sam reagovao kod inspekcije rada, mada kažem, ja nemam gore sindikalnu organizaciju, ali su jednostavno kao čovjek intervenisao i dobio sam informaciju da za porez i doprinose je ostalo i nadležna poreska uprava, a pošto je ta fabrika koja je u Sarlahu registrovana u Velikoj Gore plani, negde Smederevo, u Velikoj Plani, u Velikoj Plani, da, jednostavno... Da, ali Velika Plana mi je rekla da je u Smederevu. Tako, i bilo je, znači, tih pritužbi. To nije bilo skoro, možda je bilo... Možda i vi ne možete dana. Ništa. Mi kao sindikat nemam ja tamo sindikalizaciju, niko ne sme da se prihvati. Da se imate članstvo tamo, nema organizacije. Pa nema ni članstva, niko ne sme ni da se učlani, niti da vodi sindikat. Šta ste rekli? Pa niko to ne sme da radi tamo, boje se za svoje radno mesto. Kad kažem, ajde, nađite mi čovjeka ko želi da bude sindikalno aktivan, da bude vaš predsednik, da se vi učlani, ne, i više puta, izvinite, kaže, ja ne želim da vam kažem ni svoje ime, da ne bi ja trpao posljedice. Jednostavno, čovjek koji dođe... Sve šalju bez potpisa. Tako je. Pa dobro, vi nemate pravo da uđete u njegovu fabriku. Nemam ja pravo dok ne reši radnici da se sindikalno organizuju. On je gradonačelniku rekao da mu se ne meša u posao. E, i ovako, ja samo da pojasnim. Naš sindikat u Savezu, znači Savez samostalnih sindikata, je granski organizovan i teritorijalno. Znači, tekstil pripada sindikatu tekstila. Ako bi rešili radnici da se sindikalno organizuju i da izraze tu želju, znači morao bi da dođe iz Beograda, predsjednik. On mora da dozvoli da... Ako oni reše, mora da dozvoli. 10 njih dođe... Jer to je zakonom je zagarantovano sindikalno organizovanje, zakonom o radu. Iako reše i kažu na prave potpise, dovoljno je firma da ima 10 ljudi da bi se organizovali sindikalno. Znači njih 30-50 potpišu se, dođe iz Beograda, dođemo mi sa teritorije iz ovog našeg gradskog veća, pravi se osnivačka skupština, bira se predsednik, sekretar, predsedništvo i onda ne može niko da mene ili nekog iz Beograda zaustavi na kapi i da kaže, izvinite, vi nemate sindikalnu organizaciju. Ako mi to uradimo, ali radnici treba da poteknu. Ne može da poteknu to, da se neko javi da kaže, mi hoćemo se organizirati. Sa vašim prethodnikom sam veoma često razgovarao o dugovanjima. Vi ste sad tu štafetu preuzeli. Juče sam snimao taksistu
koji je radio u Progresu. Da. Progres mu duguje 18 plata. Da. Takvi kao on ima dosta. Prvi maj se još nije skroz, da tako kažem, poravno isplatio radnicima. Znate kako ja zamišljam? Kad uđem u vašu kancelariju, da, da su na spisku polet, rešen. Sarlak nije rešen. Radnik rešen. Agropromet nije rešen. I da onda se radi... Razumete me šta hoću da vam kažem? I evo ja vas pitam. Ako bi vas pitao za bilo koje od ovo što sam pomenuo, šta ćete mi reći? Evo ako ja ću da vam kažem. Znači, moj prethodnik... To je rak rana. To je, ljudi su nezadovoljni. Mnogi otišli da voze taksi. Neki idu na neku drugu stranu. Ljudi se pakuju i idu van zemlje. Dajte taj spisak da raščistimo jednu. Evo ako ja ću da vam kažem. Sindikat je sindikat zaposlenih. Moj prethodnik se bavio poslom kojemu nije... Znači, dobro, budete... imali ste tamo svoje ljude? Da vam kažem, polako. Jesmo imali... Ne, ja znam šta ćete kažiti. Ne, ja ću da pojasnim. Otvorili se stečaj u firmi. Tu sindikata više nema. Tu je skupština poverilaca, odbor poverilaca, stečajni upravnik koji nije dužan nikome da daje nikakve izvešte, osim agenciji za licitiranje stečajnih upravnika, a radnici u odboru poverilaca biraju svog predstavnika. E, taj je ko treba da se bavi time. Međutim, ja kad pitam radnike, koga ste vi izabrali da vas predstavi u odboru poverilaca, pa ne znam. Mi smo došli u sindikat. Ovo je sindikat zaposlenih. Znači, tamo gde imamo firme. Ja, ali je sad slušajte dalje. Ne ljuti. Ja kao svaki čovjek sindikalista, pratim sve šta se događa u tim firmama i mogu samo da dam informacije. Tako je, dajte bar informaciju i kažete, evo, istražujte to i to. Ja sam vašu isto dao jedno uputstvo kako da radnici sami otvaraju sajt agencije za licitiranje stečajnih upravnika i da prate stečajni postupak u svojoj firmi. Ja to pratim, mene niko ne bavi šta. Samo da vam kažem, ovog Bajdena, da, ću lakše da nađem nego stečajnu upravnicu u bilo kojoj fabrici. Evo sad ću da vam dam informaciju za tri firme. Ajde. Evo, ajde prvo, 1. maj. 1. maj trenutno ima na računu 81 milion. Na računu? Na računu 81 milion. A koji je to 1. maj? A, 1. maj AD. AD, gde je Veronika Barać. Ko je potpisnik? Veronika Barać je stečajni upravnik. Ko? Veronika Barać. Veronika Barać? Stečajni upravnik. Pa ja ću dobijem Pulitzerovu nagradu ako bi obezbedio intervju sa Veronikom Barać. Evo ovako, potraživanje su 2 milijarde 627 miliona. Bravo. A imamo 81 milion. Radi se trenutno nacrt za glavnu deobu. Prošle godine, znate, skoro pre godine dana, prodat je hotel stadion. A pare su naplatili razlučni poverioci, odnosno oni koji su stavili hipoteku. Dobro, ima tu onaj red. Ima u četvrti. Naplati red. Treći isplatni red. E sad, slušajte sad šta se događa s time. Oni koji nisu uspeli da naplate, a nema ni od čega, prebačeni su zajedno sa radnicima u treći isplatni red i znači tu treba se podeliti 2 milijarde i 600 miliona, ima 81 miliona. A prvi i drugi isplatni red su državne banke? Drugi isplatni red je naplatio, prvi, ne, drugi isplatni red je naplatio sve, tu su poreska uprava. Oni su sve naplatili, država je uzela svoje. I oni su se namirili. U prvom i u drugom. Država je uzela svoje, a ovi naši jadni šnajderi i šnajderke... Nažalost. Nažalost, tako je. Znači, eto, toliko ima da se podeli. Ja mislim da će ta glavna deova da bude ubrzo. Kad kažem ubrzo, možda za godinu dana. Dalje, što je isto aktivno, Agropromet. Da. Agropromet je zakazao je stečajni upravnik završeno ročište za 28. jula. Znači, završeno ročište gde se donosi odluka o zaključenju stečaja, pa je odložen za 5. septembar, da bi ponovo bio odložen, čitao sam da je za odložen. 3. oktobar. Sad je ponovo odložen za 3. oktobar. Znači, za ponedeljak. Trebalo, da, za ponedeljak. Trebalo bi, znači, da se vidi sa... Ja sad ću da vam kažem, Agropromet na računu ima 2 miliona 808 hiljada, potraživanja su 305 miliona. Potpisnik je... Mislim da je Goran Paunović. Goran Paunović. Goran Paunović misli da... Zovem ga ja njega i on kao Veronika se naučio da beži. Ajde, šta imate treći? Idemo još, Progres, pitali ste. Eto, Progres... To su tri firme gde se nešto radi. Progres je tako. Progres je prodat slobodnoj zoni. Slobodnoj zoni za 11,1 milion, početna cena bila 10,8 milion. Šta je sve prodato? Pa prodate je...
po površini najveći je magazin neki koji je tamo prodat, neka mala proizvodna hala, prodate su neke garderobe i prateći objekti. To je kupili sto u zoni. Slobodna zona? Da, slobodna zona. Mene su pitali isto u medijima, kažem, tu je u komšiluku Tiga Tars, tu je slobodna zona, tu je Beli, ne znam ko će kupiti, ali po logici, znači, on, pošto se oni nalaze na teritoriji ove zone, zona je to kupila. Čekajte, to je sad vlasništvo slobodne zone? Tako je. Znači, oni su platili stečajnom upravniku. Tiga Tars, tu nema ništa. Pa sad, Tigata, morate njih da pitate, pa ne znam. Da, sam, naravno. A, tu koja je stečajni, tu je neka... Žaklina. Da, Žaklina. Žaklina Petrović. Ne, možemo i nju da nađemo. To su te tri firme koje su trenutno nešto se petljali. Inače, budućnost, radnik, duvansko preduzeće, Nišanska dolina, grafika, sve to stoji u mestu. Piroteks? Piroteks u likvidaciji i on stoji u nekom mestu. Radilo se tamo dosta, ali nikakve aktivnosti. Čak na sajtu, na ovom sajtu Agencije za licenje stečajnih upravnika, ove sitne firme koje su tamo, nema nikakvi izveštaj od strane stečajnih upravnika. Možete da mi obećate, ja vam čestitam za ovo, da recimo za 10-15 dana, da tako imamo neke razgovore i da za to vreme nađete još 2, 3, 4. Ja sam stalno to pratio. Znači, ja, taj spisak što sam ja rekao malo. Radnici nemaju koga da pitaju, pa pitaju mene. Pa tako je. Ja ne mogu nikako da im pomognem. Znači, stečajni upravnik je bog i batina, znači, kad se otvori stečaj. Ja mogu samo da im dam informacije da li će nešto naplatiti, da li neće naplatiti, šta se prodalo. Šta si dovoljno? Koliko se prodalo i tako. Evo, ja sam te podatke izvukao odmah juče, kad ste mi... Znali ste da će da vas pitam? Ne, ja sam u toku za Progres, za Agropromete. Kažem, šta je ostalo od Progresa još? Evo ovaj 18 pratak na Žević. Pa gledajte, on, mislim da ako pa, dole, može sad da li je prodato stara ciglana, to ne znam, ali dole oko Tigra mislim da je sve prodato. Dole što se naslanja, to je već druga ili treća prodaja tih objekata koji se nalaze ispod Tiga Tires. Pa kako da ovaj taksista, moj prijatelj, kako da naplati 18 plata? Nikako ne može, kad se radi ta glavna deoba, radit će se procentalno kome koliko pripadne. Ja sam razgovarao sa advokatima, evo, vi ste razgovarali sa Slavišom, koji je rekao, kaže... Ma, ja sam, razgovaram, ja sam sa Slavišom sam. Kaže, ko naplati 10% svojih potraživanja, treba bude prezadovoljan. Što je svakako... A gde su... Ajde ovako mi slikovito objasnite. Ako on čovjek ima 18 plata, da, to je... Ajde, koliko? Nije bitno. Da, to. Evo, reću 100 dinara. 18 plata. Oni će da mu dadu 20 dinara. A tih 80 dinara, gde idu? Pa ne idu nigde kad nema čega. Evo, kažem, ima na računu koliko? 2 miliona, koliko sam rekao? Progres. Ima 40 miliona, potraživanje su 163 miliona. Znači, ima tu nešto se deli. Oni imaju 40 miliona na računu. A imaju li ove državne? Koje? Progres. Državne čega? Dugova. Državnih dugova. Pa sigurno da imaju neke... To je isplatne redovi. Pa imaju i oni, sve firme imaju isplatne redovi. Pa ne možda ostane onda... Čak neke firme imaju 4 isplatne redovi, a ne 3, nego 4. Evo, gledao sam. Onda ne možda ostane ništa za mog drugara. Nažalost, kad bude deoba, vidjet će se. I još nešto da kažem, pričali smo o tome. Nismo se skoro čuli. Radnici Agroprometa su od nove godine na ovamo naplaćivali sredstva na osnovu presuda koje, znači, oni su tužili državu na osnovu zakona o pravu na suđenje u razumnom roku. Tu se dobio za nematerijalnu štetu, dobijaju se negde od 300 do 3000 evra. I postoji i nematerijalna šteta, i materijalna šteta, to su ona njihova potraživanja koje potražuju, znači, ali radnici koji su bili u društvenim preduzećima. Bravo, da. Ne oni koji su bili kod privatnika, nego koji su bili u društvenim preduzećima. Ne, ovo su mahom društvena preduzeća. Neki advokati u Pirotu to vode i veoma uspešno, pa sad ću da vam kažem, otprilike radnici su dobijali agropremat od 500 do 800 evra, ali to je država tužena. Ne iz ovih sredstava od stečenog upravnika u agropremat. Što se ne bi i drugi... Evo, ja sad neću da reklamiram čoveka, ja znam tačno koji advokat vodi uspešno u Pirotu, mnogi su krenuli sa time, čak i iz Niša se javljaju, ali mora da se dokaže da stečajni upravnik već duže vreme ništa ne radi po pitanju stečaja. Znači, ne prodaje, ne deli ovo ono i onda se jednostavno ceo taj postupak stoji u mestu, tužite državu, Republiku Srbiju i dobijete... Sve znam o stečajnim upravnicima. Mogu da vam pričam... To je to. Tri dana.
Ovako, jedno vreme mene su malo komentarisali tamo, vaš kolega iz sindikata Nezavisnost u Tigar Tajersu je reagovao na neke, neke njihove zahteve oko plata, oko ne znam čega sve. Sindikat tu nije reagovao. Perpera, radnik Tigar Tajersa u Nezavisnosti. Jer Jova, radnik, neću Jova visi, jer Nenad, radnik u samostalnom sindikatu. Jer ovaj nezadovoljan, a ovaj zadovoljan. A sve isto. Da, ovako. Zarade uvek mora da idu uzlaznom linijom. Jer znate, ide inflacija uzlaznom linijom, a i radnik normalno u znoju lica svog zarađuje novac i za firmu, i za sebe, i da kažem i za državu, i normalno radnici su podjednako nezadovoljni, neko reaguje malo burnije, neko, kada kažem, malo tiše, ali sindikati, kao sindikati, uvek jednostavno mora da budu na nekoj istoj talasnoj dužini. Sindikati ne smiju da se bore jedan protiv drugog, to nije stranačka scena, pa ova partija protiv ove. I uvek treba se zalagati, ali kažem, uvek treba pregovorima, dogovorima, ubeđivati u ovoj situaciji kada svakako postojanje jedne firme kao što je Tigar Tajers u Pirotu, to znači i život grada, da se nađe na kompromisno rešenje, da i radnici na neki način budu zadovoljeni, a i... Jeste u toku, jeste nešto manje. Oni imaju pregovore sa njima, imate i vi pregovore sa njima, vi ne priznate njih da, da mogu da sede pored vas. Ne, ne, sada su dobili reprezentativnost. Mm. Oba sindikata idu pregovore. Idu pregovore. Oba sindikata, oba su reprezentativni. Znači, sada i samostalni sindikat... Od kad je reprezentativni? Od pre dva meseca. Od augusta, koliko je to? E pa, eto. Onda sam upravo. Mesec i po, znači oni će... Pre toga zajedno, nije. Oni će zajedno pregovarati sada kad budu pregovori tamo oko nove godine. I u Tajersu se pregovara jednogodišnje, to je sistem Mišelina. Pregovara se tamo januar, februar, mart, za majsku zaradu normalno ide povećanje, isto to u junu, i jednostavno dobit će priliku jedni i drugi. Sad, kako će oni nastupiti, da li će zajednički tim da pregovara sa poslovodstvom ili će posebno, to je stvar. Da ne grešimo dušu, Tigar Tajers je stup. I da nije Mišlena Tigar Tajersa, strašno bi bilo. Čak i strepimo sad šta će se dogoditi, Evropska unija, Srbija, šta ako i, ne daj Bože, krenu da zatvaraju svoje fabrike, strepimo svi. Tako da, kada govorimo o Tajersu, govorimo sa željom da bude veće poštovanje radnika, jer radnik X u Srbiji i radnik Y u Francuskoj apsolutno nisu na istom. I to je razumljivo, radna snaga je ovde jeftinija, ali mi moramo da držimo neki nivo, jer imamo kvalitetnu radnu snagu. Da, da, upravo ste, znači, Pirotjanci su poznati po tome da mogu da naprave kvalitetne gume. Ja sam to stalno pričao, da je najveće blago Tigar Tajersa, to su radnici koji umeju da naprave kvalitetne pneumatike. Pa kako da ne? Naš radnik u Clermont-Ferrandu tamo će ovako da radi. Da, ja sam imao prilike da budem pet puta gost tamo, nisam ušao u fabriku, ne puštaju, normalno, ali sam bio gost sindikata SŽT, to su ovi što se sinoću na televiziji, što se bune, normalno, i imao sam prilike da čujem i njihove probleme tamo. Tamo je, ja sam za šest godina... Jer oni protestuju, šta li koji? Oni izlaze na ulice. Znači, kad krenu protesti... Radnici Mišlena. Radnici izađu, ne Mišlena, nego Mišlena, nego... Ne, pitam za Mišlen. Sindikat SŽT-a, kad to organizuje, tu je sindikat. Tamo je sindikalni pokret maksimalno jak. Jeste, ali imate vi samo 8% ili 9% radnika koji su sindikalno organizovani u Francuskoj. Samo 9% od ukupnog broja radnika. Ali kad oni izađu da protestuju protiv mera vlade, odnosno protiv štetnih zakona, tako onda je. Im se priključuje i građanstvo. Znači svi izlaze. Da, oni su jednostavno kolovođe. I nakon toga izlaze ovaj drugi narod. I kažem, 2012. kad sam prvi put bio tamo, minimalna cena rada je tamo bila 1700 euro u bruto iznosu. 1700? U bruto. Čega? Eura.
Dobro. A u Francuskoj su euro. Minimalno. Međutim, to je negde oko 1400 evra u neto iznosu, što je tamo nedovoljno za život. I oni su svi ti 6 godina pokušavali da podignu na 1900. Ja sam zadnji put bio 2018. i nisu podigli. Pošto je njihova guma, pošto je naša guma. A njihova guma je, znači ona za prvu gradnju daleko... Pošto je njihov radni sat, pošto je naš radni sat. Daleko skuplja od naše. Pošto, dobro, oni rade prvu klasu. Dobro, onda neće, mislim, to je ipak jedno vrzino kolo. Tako je. Evo sad, ok, neću da vas mučim tu. Zbog jeftine radne snage su došli u Srbiju. Tako je, da su došli. Došli su u Srbiju. Evo šta, ja imam priliku da razgovaram sa ljudima i znam da Tigata je stranutno ima muke. Ima muke kao i mnogi izvoznici. Mnogo toga ne može od sirovina da se dobije u ovom trenutku. Mnogo toga od robe ne može da se izbaci, ne može da se nađe veliki šleper sa vozačem, transport, i sad ljudi koji su pametni, racionalni, oni su procenili, ja sad govorim njihovo ime, a vi treba govorite to, da moraju da smanje proizvodnju da ne bi lagrovali robu. Objasnite mi to. Odnosno, potvrdite to, kažite da nisam u pravu, da bi stigao do onog glavnog pitanja. E sad ovako, ja nemam prava da pričam o poslovanju Tiger Tiresa. Ovo nije poslovanje, ovo su pojave društvene s obzirom na rat u Ukrajini. Tako je, sve se to događalo. Možete da pitate predsednika sindikata Tiger Tiresa ili nekog iz Tiger Tiresa. Ja nisam još u Tiger Tiresa. I on je kao Biden. I ne mogu da pričam u njihovo ime, znate. I on je kao Morate Biden. Morate da me razumete. Dobro, idemo dalje. Znači, ovo okay. Sve mogu da pričam, međutim pojedinosti u ovim firmama. Dobro, ali potvrđujete ovo pa bi imali da nema sirovina, da je smanjen plasman. To ne znam, samo znam da su imali problema sa transportom i da je fabrika stajala pa dobro. E sad, u par navrata po 2-3 dana. Tako. Podigla se buka. Spravo, svako ko radi u Tigru, Tiresu, pa mu kažu nema više dolaziš na posao, njemu se smrači pred očima. Ne znam kako posluju te agencije i to. Ja, to mi nije nikad bilo jasno da li tu se neko ubacuje ili ne, ali to je stvar njihova. Svi koji su radili preko agencije, rukovodstvo Tigra je bilo prinuđeno da im kaže više ne. Šta o tome znate? E ovako, ja znam, pošto sam dugo u sindikatu, 22 godine, znači pre toga sam bio član odbora, pa onda stigao do predsednika, mi smo se uvek kao sindikat jednostavno smo stavljali primetbu zašto postoje agencije. Agencije, ovo je objašnjavano ne dalje. Zašto nema, izvinite, zašto nema kadrovska služba kao ranije koja će zapošljava? Evo ovako, agencije postoje na zapadu i stigli smo do toga da radnik agencije poslodavca i ovde u Tiger Tiresu košta ga više nego stalno upošljeni radnik. Međutim, objašnjenje je, ako firmi kao što sada krene u problemi, on jednostavno tom radniku može da zahvali, pošto je radnik agencije, bez ikakvih obaveza otpremljenja, socijalni program i ostalo. A mesečno 5 mailova najmanje dobijem o agencijama. E, pa tako je, nažalost i u Francuskoj tako, ali mi smo imali... Francuska nas ne interesuje ovde. Mi smo, slušajte, mi smo u početku imali jedan apsurd da su radnici agencije koštali poslodavca 60%, 50-60% od cene koliko bi plaćali stalno upošljeno. Ali donet je zakon o agencijskom zapošljavanju prošle godine, to sigurno znate. I mi smo doneli. Mi smo doneli zakon o agencijskom zapošljavanju gde radnik agencije ima ista prava, skoro ista prava, znači kao i stalno upošljeni radnik, i da ima istu platu za isti rad. Ako vi imate dva radnika za istom mašinom, mora da budu isto plaćeni. Isto je plaćen i radnik agencije i radnik koji je stalno upošljen kod poslodavca. Međutim, poslodavac mora i agenciji da plaća proviziju. Tako da ovaj radnik sa agencije košta ga više od onog koga je on uposlio na neodređeno radno vreme. E sad, ono što kažem, malo pre, to ne valja. Za tog zaposlenog sa agencije firma ide u probleme i kaže od sutra 60 radnika ili 50 ili 5 ne dolaze. Kažu oko 400. Ali sam čuo da se kao popravlja stanje i da im ne dajem lažnu nadu da će eventualno polako da se vraćaju. Čuo sam. To... Očuveno, da videno, što kažu Piroćanci.
To je velika nepoznanica. Pričali Nemate ste... informacije o tome? Nemam. Pričali ste malo pre o krizama, ovo je već možda četvrta ili peta kriza u zadnjih 15 godina kako je došla Mišelin. Imali smo onu krizu 2008. pa smo imali 2010. pa su bile neke turbulencije posle nekoliko godina. Evo, imali smo pandemiju i to je pretposlednja i ova poslednja sada to je ovaj rat koji se kao preliva za, na ceo svet. I na kraju, socijalno-ekonomski savet. To je šta? To je kao nevladina organizacija. Ovako, socijalno-ekonomski savet je normalno, ovaj, to je direktiva iz Evropske unije, da mi moramo da imamo to i on je formiran 2001. godine u Beogradu, a na ovim manjim gradovima, u 23 grada postoje socijalno-ekonomski savet, od toga 12, 11 ne radi. Znači 12 ovaj, nešto biti se. Ja sam prošle godine bio predsedavajući, mi se menjamo na godinu dana po ključu. Da. Danas, ove godine predsedavaju poslodavci, predsedavajući Zoran Kostić, direktor iz Tigra, iz Tiga Tiresa. Zoran Kostić je predsedavajući. Zoran Kostić, direktor za ljudske resurse u Tiresu, je ispred poslodavaca, u ime poslodavaca je predsedavajući ove godine, a od 1. januara preuzet će uprava grada. Pa 2024. opet će sindikat i tako dalje. I socijalno-ekonomski savjet je jedno telo koje može da pokreće inicijative, da daje predloge, da traži, ali nije nikakvo zakonodavno telo da se... Nešto što jače od Svetena vodica, što kažu naši. Pa sad kako se to mači, ne znam, ali mi smo, evo, dok sam ja predsedavao, imali smo nekoliko ovako dobrih inicijativa za radnike, za one radnike koji čekaju da im se po zakonu iz 2012. isplate potraživanja vlada Mirka Cvetkovića. Tako je. Međutim, jednostavno to je stiglo do Beograda. To čeka godinu dana. I onda je rečeno da socijalno-ekonomski savjet ne može da insistira na izvršenju sudskih presuda. Jer ta uredba koja je donešena 2012. godine je na osnovu sudske presude iz Strasbura, gde su ide nekoliko poznatih advokata pokrenulo čitavu priču i onda ti radnici istih preduzeća, društvenih preduzeća koja se utišla u stečaj do 31. januara 2011. godine imaju pravo da potražuju od države i onda kao donešena je odluka da se naprave spiskovi, da se napravi koliko bi to koštalo, plan isplate i tako dalje, ali evo to se stalo. Onda, evo što kažem, tražili smo se dva puta pregovara za minimalac, tražili smo ono što bi za vas bilo jako interesantno. Veliki broj kamiona u tranzitu, to ću još da ponovim, u tranzitu silazi sa autoputa kod Poljske Aržane, ide lokalnim putem do Dimitrova da možete u jednom pravcu da sretnete i po 30 kamiona. Međutim, tu imamo traktore, imamo poljoprivrednike, to je lokalni put i tražili smo da se jednostavno... Ja sam pisao pismo Vlade Ilića u ministarstvu policije. Mi smo isto preko saveta pisali ministarstvu saobraćaja i... Da se sklone šleperi sa ovog puta. Šta će oni tamo? Kad neko pogine tamo, onda ćemo da stavimo prst na čelo. Gospodine predsjedniče, interesantan ste sagovornik, hoćete, govorite, ne uvijate, što je za mene jako bitno. I ja ću sad pozvati naše sugrađane. Da svi je dogovorimo, da se vidimo, recimo, na 15-20 dana. Pa 15 možda ako gusto, na mesec dana. Znači, na mesec dana. Jer jednostavno moram da prikupim Dobro, informacije. Da. Za 15 dana je kratek. Na mesec, svakog meseca. Sutra je prvi. U buduće svakog prvo, drugog, trećeg. Da oni šalju nama pitanja koje ih interesuju, predloge i tako dalje, da jedan deo toga bude odvojen razgovor, odvojen tome, i onaj spisak što sam figurativno rekao da nastavimo da... Dobro, neka oni šalju u vašoj kući, onako kako se radi. Na naš mail. Na vaš mail. Kao ja ću vam, ne. Ja ću jednostavno... Ja ću vam prosleđivati sve da budete spremni za iduće... Koliko budem saznao, koliko budem u toku, ja tako što ja kažem i neću kriti kao što ne znam, pričam. Ne znam, kalendar, septembar, oktobar, vidimo se tamo početkom novembra. Nema problema. Hvala lepo, evo ruka.